Koordinator projekta, učimo preko rada u školi i pripremamo se za rad u privredi. Projekat je realizovan u saradnji sa školom iz Velesa, gde je naša partnerska škola takođe učestvovala u izradi platforme i priručnika. Ideja ovog projekta je da mi učenicima približimo kako se radi u privredi, koja se dokumentacija popunjava i kako postoji tok dokumenata u svakom preduzeću. Strateški partner našeg projekta, kompanija DIS, nam je približila kako to u privredi zaista funkcioniše i mi smo osmislili platformu gde će učenici ekonomskih škola da se pripreme za buduće svoje karijere u privredi naših zemalja. Mi smo napravili 4 službe i učenici koji rade u bilo kom preduzeću mogu biti ili u službi skladišta, u službi nabavke, u službi prodaje ili se baviti finansijama. Inovativnost ove platforme je u tome što smo omogućili da učenici kroz digitalni rad se pripreme za rad u privredi, što znači da će oni kada popunjavaju upit, ponudu, porudžbinu, znati kako se sarađuje u realnim preduzećima. Nakon rada u srednjoj školi, svi učenici koji završavaju srednju stručnu školu nose stručna znanja i nose veštine rada u privredi zaista. Ovo je virtuelna taka kompanija. Tako je virtuelna. Ali može da funkcioniše. Tako je. Ova virtualna kompanija je zamišljena po ideji one realne, prave kompanije i zato je veoma slična. Dokumenta koja se ovde kod nas koriste su zaista veoma približena, odnosno kako se u privredi radi, učenici se tako i pripremaju. Sve ono što oni ovde savladaju, nauče, sutra će primenjivati u praksi gde god se zaposle. Vi ste rekli kako je ocena od učenika, na kraju ste. Ocena je od onih ukupno 100%, 85% je odličan 5, zatim vrlo dobar 4 i imamo par učenika koji su bili onako malo teško im je bilo da popunjavaju, da prate, manje zadovoljni u smislu da je jako bilo im naporno jer zahteva predznanja učenika.